10 ljudi, dobro jutro svima. Upravo rokamo vlog. Tu smo sa Sejom, brat. Tu šta ovo? Vidimo se majka. Opa, imam i za autić. I za jedan autić imamo. Tu smo ljudi, idemo do Disa. Ljudi, skonto da mi se mnogo pravi neka pasta. Sad je negde 12 sati. Ne, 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 ne. Skonto sam ljudi da mi se baš jako jede pasta pomodoro. Imamo napravimo jednu pastu pomodoro. I to ću vam snimiti kako pravim, tako da eto, vidimo se. Došao sam po barilu u Disu i po parmezan, tako da ćemo praviti show, bre. Uzmemo ljudi jednu ovu barilu, pamtam da je okej. 120 dinara, znači euro. Možda uzet ćemo ovo jedno. Au, koliki red je, vod. Pade kamera. A ja to ne mogu. Idem do Rode da kupim još te neke sastojke koje moram da kupim. Došli smo zbog cherry paradajza i crvenog luka. Juju, ali skup. A si skup jebem te u sisu. Jo, paradajz 200 grama, ovdje je 500. U ovaj uzimam 100%. Čim ko je bolji? Ko je bolji, isti su debilu jedan. Tu je taman crveni. U krompir sam stavio. Jebi ga, malo je ukrivo kadar. Malo je, tu je cherry. Tu je, brate, crveni luk. Tu je crveni luk. Imamo sve ljudi za pastu pomodora. Zajebo sam svaki band. Našoj priči nema end. Ti si moj najbolji friend. Ajde vodim te na ples. Mala vodim te na dance. Posle idemo na trends. Vodku pijemo na ex. Gde si mi, tu je seks. Ja sam famous, nisam dex. Nosim najkane vans. S tobom ne osjećam stres. Neću relationship status. Hoću da imamo decu. S tobom nema, hoću neću. S tobom ja osjećam sreću. Close friends. Hoću s tobom ja u close friends. Da me dodaš u close friends, u close friends. Da te vodim u Paris fans, like close friends. Close friends. Najčisto kad smo boli. Bebo, mislim da te volim. A joj kačem na stoli. Svaki jebaš da smori. Svaka cumpi da izgori. Nije smor ni u koroni. Ne, ne, ne. Samo zvone telefoni. Kuvam ručak, pušim joint. Pocepane donji veš. Napunim je kao flash. Sa njom delim čak i cash. Kupit ću joj novi Benz. Neću relationship status. Hoću da imamo decu. S tobom nema, hoću neću. S tobom ja osjećam sreću. Close friends. Hoću s tobom ja u close friends. U close friends. Da me dodaš u close friends. U close friends. Da te vodim u Paris fans. Like close friends. Close friends. Šta sam to napravio, druže? U kuhini sam pepe, spremam pastu. Jurim led, drugi grad. Jebi ga, znam da ima ovaj kurz volan, ovaj Alcantara volan, ali nema veze. Teo sam u autu da probam ovo, jer jebi ga, ne znam, tako mi došlo nekako. Nemaš da vidite, brat. Ju. Kako je dobro, ljudi. Znači, samo barila, barila testenina, beli luk, crveni luk, maslinovo, cherry paradise i parmezan. Gleo, gle ovo. Jebo sam u kevu te, bra. Majke mi, jebo sam u kevu. Uzimam u fon. Češ neko skuplje staklo, češ neku skuplju kontrolu. Kaj razlika između tog? Ovo ti je najjače. O, može to najjače. To najjače odmah. To je to, 12 mini plav, prelep telefon. Teo sam max da uzem, a mi brate ogromno, kod cigla. Da. Veliki je max.
ogroman. Sad je već prošlo, već par dana od kako imam telefon. Kako je lep telefon, jel moguće? Sad ću da vam skinem masku da vam pokažem to lepo kako izgleda. Ovo inače iPhone 12 mini, želim da ga uporedim sa mojim starim 6S-om, koji je ono star već 2,5 godine otprilike, kog sam cijelog uništio, znači kao što vidite, maskica je ova spaljena, malo se mi spalio, ono, ne znam ja. Tu je naravno Cyber Dragon fullka karta, jebi ga, to mi donosilo sreću. Pogledajte ovo, koliko je lepo, ja vidim i setup. Znači telefon je prelep, bio je plav, ovakav kao što sam ja sad uzeo. Bio je ovakav plav, bio je crn, bio je zelen. Evo ga ljudi moji stari 6S, veći je telefon, malkice veći. 12 mini je malo deblji telefon, ali uglavnom je malo i manji. Tako da, gdje se završava ova linija kod iPhone 6S-a, a gdje se završava kod 12 minija. Baš ono ima razlike, mnogo je udobniji, mnogo je kvalitetniji telefon sam po sebi. Ovaj telefon je ipak star, ono iz 2015, ne znam nekad je 6S. Mnogo dobar telefon i uopšte mi je žao što sam ga uzeo. Hvala vam puno ljudi, ovo sam uzeo od donacija, znači sa streamova. Hvala svima koji su donirali, koji su bili tamo na streamovima, podržali šta je već radili, tako da zbog vas sam kupio telefon. Hvala vam puno ljudi. Kupio sam inače nov gunjač uz njega, košto je 20 evra. Može biti isti kao i 6S, znači takav je ulaz. Ja bih ga sad ne pokazujem. Evo da vam pokažem kameru. Uglavnom najjača stvar kod kamere je bukvalno ovo. Samo kliknete ovo i bum buraz. A ne gubi kvalitetu pritom. Pogledajte ovo. Znači... vidi ovo, pada lišće, vrat. Idemo po sestru da je malo provozom u auto ovo ono. Tako da idemo da vidimo šta radi. Gdje si, sestro, što ima? Evo ništa kod vas. Evo, malo. Opa, parče kamera, gdje si? Pirmiti, što ste rekao? Šta si mi rekao? Vidim nešto ličiš, rekao sam da se smijemiš. Ajde. Rekao sam da se središ, jebote, vidim nešto ličiš. Stvarno. Gdje si, sestro, jebote? Daj ste ime, mamo, sve nama drži tu gore, tu je kamerica. Znam, kretinu. Daj da vidim telefon. Ej, telefon je... Nemoj da si me ubaci. Nije sestra vidjela telefon, pa ajde kao da... Otključaj mi, molim te. Evo, sve ti otključaj, malo gledaj šta snimaš. Imaš Face ID, šta gledaš Ronaldo? Znaš kakva kamera? Snimiš šta gledaš, gledaj šta gledaš. Ljudi, vidite šta gledaš, žena. Znači, gledaš, sestro. Ej, znači, nisi ti nikad još vozila sa mnom, znači, možda vozimo i brzo, a možda vozimo i sporo. Znači kad vidiš, kad vidite kako se zove džamiju, kako se zove, obavezno se prekisne tri puta, jebi ga zeleno je, moramo u prvu batice, gledaj sa dibi, buraz, vidi ga. Idemo, brate, što dalje iz idemo grada. Na kurve, idemo na kurve i na kokain. Idemo. Ima kokaina tu, brate. Imam ja. Uvidi BMW kakav, E46, taj ću ja kupiti. A nisi snimila, ja. Jebi ga. Gledaj. Je li moguće da mi ovo ljudi rade, brate? Alo, debilko, mene snimaš. Znači nisam vam ljudi snimio Seju, Seja je mnogo opasan, bolje od Forda, ali okej. Snimit ću vam i Seju, ne brinite se ništa, ali bit će čekaj Devita, brate, šta mumla, bre, nije ni lice pokazao, brate, tu nešto mumla, brate. Gledaj sa dugim svjetlima, ću darim u banderu, udarit ću u Fijeta, pa vidi, vidi je stao, ispred mene stao, dobro. Pa vidi je stao. Ajde. Sad moram u rikverc i jebem ti tetku, tu tvoju. I, šta je pustila ova, brate? Ne, generacija brate. Z, uloge? Ne, brate. Nego? Noći, noći. Kad ide noći, mići? Noći. Sada će najbolji deo. Be, bo, bo, bo. Ima tako vrelo telo, ko da kokosovim mlekom. I kad je bilo blato. Dobra je pesma, dobra je pesma. Mali se trudi, probija se, dobar je momak, trudi se, više se trudi. Pa vidi se trudi, brate, ostavit ćemo još malo da je puštamo njega i onog Mihaila Birovića. Ajde, gdje ste sranje, brate. Gdje si ti, pa ne znam te. Nisi snimala glupača? Kako nisam? Nisi snimala, aj, ispali si samo glupa. Ovo ne jače vers. Imam ljude u EU, imam braću u EU. Sad sam u PDV-u, pusti ljude nek seru, sad me vide na TV-u. Aj, troši cash u tutu, u Champs-Élysées-u. Svijet ljudi sam u hotelu, ti curi ja u Moncleru. Razbuzila je u TV-u, to nije su me batleru. Alo ti su mi znani, auti ceo je Prada. Kurve vi se na gari, šlite mi se je zgada. Uglavnom ljudi, zaboravio sam da odjavim klip, je moguće! Znači hvala svima koji su gledali vlog, nadam se da ste bar malo uživali. Subscribite se, lajkite ako hoćete još vlogova. Šta se kaže za kraj? Ona voli samo cash, samo flex, mama. Mala je nestašna. Ćao. Ona voli samo cash, samo flex, mama. Mala je nestašna, ne spava po 5 dana.
Neće tebe, hoće trep stara. Hoće da vide da li žive ko u pesmama. Oko mene je uvek pet glava. Pet grama je u pesmama.